Poštovanje, dragi ljubitelji čiljutih paprika. Danas ćemo pokazati plastenik u kome se nalaze sorte. Moje sorte je Serbian Super Hot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 do 46 varijeteta. Nekih 7 varijeteta su ustaljeni. Paprike su većinom crvene boje. Ima i brown paprika. Znači, Serbian Super Hot plastenik, polovina septembra meseca. Obrano je samo semenski materijal, pogledajte sami. Neću da komentarišem ništa. Vidite sami. Znači, ovaj donji radovi su skinuti. Znači, ovo sad gornji rodovi, što bi rekli ljudi. Razne žike se ovde nalaze. Razne žike. Rod u fullu. Ovde vidimo jednu karolinicu. Karolinica. Karolinica. Sada gledajte na ovamo, ako se možete vidi sad na ovom snimku, pogledajte sami. Da li treba komentarisati? Serbian Super Hot, ovo desno, imamo ovdje jedan tamni jalapeno, semenski smo ga tu ostavili. Ovamo karoline, ovaj levi red, karoline i njeni potovi. Čekaj da prođemo s ove strane. Situacija. Neću ništa da pričam. Uživajte. Čunga. Levo. Desno. Mala džungla, puna paprika, ljutih, carstvo, mruga, karolina, joloki, ovde, Serbian Super Hot. Pogledajte sami, vidite sami, evo, sa ove strane, nulte generacije, Serbian Super Hotova. To je sredina plastenika, znači u ovom delu plastenika baš nešto nema mnogo svetlosti, tako da je ovo poprilično, da kažemo, tamni deo plastenika, ali opet i ovde rađa. Idemo dalje, da probamo, prođemo ovamo. Šta ovde imamo? O, džungla, teško proći, neka karolinica se ovde zavukla, mala, idemo tamo, opa, evo ga, wow. Gledajte sami, da li nešto treba reći na sve ovo? Trenutno puzim, drugačije s ovom plasteniku ne može ni proći od paprika. Znači, ovo već brato. Probam da ustanem. Hvala, ljuto. Previše ljuto u ovom plasteniku. Ima dosta paprika što su dole, na zemlji. I one, kad izgazite, poprilično je ljuto u plasteniku. Odbacujem loše plodove, što su insekti izbušili. Thank you.
nisam ništa pričao o platovima, vrstama, drugi put. Znači, ovako, pogledajte sami. Rod, znači, do gore. Hvala vam puno za današnje javljanje, toliko.